u novoj epizodi. Gde je Luka? Ja mislim da sam poslednja osoba na ovom svetu koju bi to trebalo da pitate. Nećeš valjda? Jok, ti ćeš. Na. Ja, Tihomire Bončić. A da li da mu kažem da ću otići iz Vila? Ja mislim da bi to bilo pametno. Bitno je da ja Senku poznam kao zlu paru. Sofija, šta znaš? Hvala. Izvolite. Aleksa nije kod kuće. Došla sam do jednog zaključka. Dobro. Selim se iz Vila. Tebi nije glupo da budeš tako lažno prižen. Što pričaš? Možeš da me gledaš u oči i da me lažeš. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.